Sa nama u studiju su ovoga jutra Petar Đurđev, Centar za društvenu stabilnost. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala lepo. I Branko Radun, analitičar. Dobro jutro i vama, Branko. Dobro nam došli. Dobro jutro, gospodine Mariću. Dobro jutro. Da pitam ove analitičare, evo, oglasio se, evo, ne znamo šta rade Lajčak, Escobar, Borelj, da su na Karibima, da su u Španiji, da su na letovanju, da su negde Kurti, zimovanju, možda, a sad dajmo, Kurti koristi situaciju, ali uvek je tu na oprezi. Profesor univerziteta u Cambridgeu, saradnik Centra za geopolitiku pri univerzitetu u Cambridge, Timothy Less, moj omiljeni analitičar. On je malo više od analitičara. Iako sve što prognozira se ne pokaže u praksi kao istina, možda će za 10 godina. On je rekao da će ova nesreća na Balkanu se završi jednog dana stvaranjem velike Srbije, velike Hrvatske i velike Albanije. To je njegova stara priča, da. Neće da uđe i Crna Gora kao srez u Srbiju. Dobro, nije baš tako rekao, srez, ali... Pa će da uđe i tako. Pa ne, on... I sve sever Kosova će da uđe. Šta je njegova ideja zapravo, da svi ostvare nešto od svojih nacionalnih ciljeva, ali ne baš sve. E sad. Ne svi sve, nego... Ne cijelo Kosovo, nego deo Kosova. E tako, to je njegov... On odmah je reagovao šta se ovo dešava. On ima 4 scenarija. I evo sad ćemo... Kaže, scenarijo uspostavljanje zajednice srpskih opština, to je preduslov Srbije da se Srbi vrate u institucije Kosova. Preduslov za rušenje barikada je puštanje srpskih policajaca, Pantića, Trajkovića, ostalih ljudi koji su došli na svoje imanje, pokušavši da su ratni zločinci, da bi im se otelo imanje. I on kaže da ovo Kurti ni po koju cenu ne bi uradio. I ovde je pre 2 dana Ivica Dačić rekao da je njima Alena Berbok, ministarka spoljnih poslova Nemačke, rekla: što se zaluđite, kakva je zajednica srpske opštine? Ne postoji jedan čovek u Prištini koji bi to sproveo. Znači je naravno rekao, ne postoji jedan čovek u Beogradu koji bi priznao nezavisnost Kosova. Dobro, da. I to je prvi scenarij. Dobrovoljno ukidanje barikada, da Srbija ostupi i ukloni barikade bezuslovno, bez ikakvih uslova. Ovde se pojavio pre 2 dana neki plan kao ultimatum Srbiji, da Srbi sami uklone barikade, inače ćemo pustiti Kurtija da vas kolje, da vas ubija. O tome je govorio i predsjednik Vučić. To je prvi put da je on nešto prokomentarisao. Verovatno se to pojavlja u ovim diplomatskim razgovorima koji se iza kulisa trenutno vode. Scenario 3, da sve ostane kako jeste, i scenario 4, nasilno uklanje barikada, ali ovaj scenario 3 je interesantan, da zapravo Srbija anektira sever Kosova kroz ovaj sukob. E sad, koliko je ovo realno? To čime je on dao 4 scenarija, znači ni njemu nije baš jasno kuda to stvari idu. Znači može da bude i mimo ta 4 scenarija neki drugi. Ono što je jasno da to jeste... Evo, pridružujem se i profesor Uroš Suvaković, koji je profesor i Beogradskog univerziteta, ali profesor i univerziteta u Prištini. Dobro jutro. E sad, šta od ovoga može da... Ja mislim da neka kombinacija... Ne, ovde su neke ideje. Jeste. On je imao do sada dosta različite ideje koje, ono što se rekao, nisu se baš ostvarivale, ali... Ništa od onoga što je on predlagao nije ono. Ali to su nekako bili predlozi. Ali ne znači da neće za 10 godina. Da, to su nekako bili predlozi ili ti krugova u Velikoj Britaniji koji stoje, da kažem, iza njega. On je... jer bio je diplomata, da kažem, u regionu. Bio je konzul u Banja Luci. Da, i on dobro zna ovaj prostor i dolazio je ovde, bio pre nekoliko godina, bile su i... Nisu to
konferencije u kojima on učestvovao i da je on govorio da Srbija može da u nekoj krizi u Evropskoj uniji da iskoristi to da, eto, ne znam, se ujedini sa Republikom Srpskom. Ali, mislim, to su neki probni baloni. On je čovjek vrlo važan u tom, da kažemo, diplomatsko-obaveštajnom establishmentu Velike Britanije za Balkan, da kažemo, stručnjak za Balkan. I njegove priče nisu njegove zapravo samo, nego to znači stoje neki krugovi u Britaniji. Ne znači da je to on što govori da će to da se ostvari, ali on negde testira, da kažemo, političke elite na ovim prostorima. Ovo što se tiče Kosova, bilo je u igri i čak da ode Kurti pre nekoliko meseci, da se on smeni, ali nešto od toga izgleda se odustalo, da kažem, međunarodnoj zajednici, pre svega sa navodnicima ili bez navodnika, Vašingtonu, pa i u Evropskoj uniji, ali očigledno da Kurti ima jaka leđa i pre svega u Britaniji i Nemačkoj, ali i u nekih krugovima u Vašingtonu. A to nije State Department. State Department ima, da kažemo, drugačiju i priču i retoriku i politiku koja se, da kažemo, razlikuje od onoga što vidimo kako Escobar govori sasvim, da kažemo, korektno, razumno. Prvi koji je dao izjavu. I kaže, ja razumem Srbe, Srbi su u pravu. Ali evo, mi smo pustili izjavu. Ali opet s druge strane. Kurti je dao izjavu za neku bosansku televiziju i rekao da je Escobar popustio pred Srbima. I uvažava previše, je mek prema Srbima, uvažava srpske argumente, ali se on nada da će uskoro da se Escobar razočara u Srbe i da će da nastavi politiku koja traje decenijima, da samo zavrtanje ruku i ultimatumi pomažu u borbi protiv Srba. Nije samo to, mislim, to je jedna ovako banalizacija jedne ozbiljne političke situacije. To je takva svaka izjava Kurtija. Dobro, ali Haradinaj govori za primjer, jednu zanimljivu stvar, da je prvi put prištinske vlasti da idu mimo zvanične, barem one zvanične retorike State Departmenta, zvanične politike koja je u javnom, da kažemo, prostoru, jer politika uvijek ima i javni tajni deo. Nije uopšte, češće političari, da kažemo, svetski, kad govore o nekim stvarima, više skrivaju onim što govore nego što otkrivaju, to jest jedno se govori, drugo se radi. Nekad se isto i govori, isto se i radi, ali sve prema potrebi. Tako da, mislim da ono što sad je politika Vašingtona je da se ide na deeskalaciju, da se sukobi, da kažemo, da se eliminiše, smanji prostor za ekstreme i za sukobe, ali istovremeno oni, ne vidim da oni vrše veliki pritisak na Kurtija ili da je ta smena, kao što se pričalo u igri. Evo, Kurti kao divna. Što ga je njega jednom već Vašington smenio. Kaže Srbi na barikadama, to su ratoborni ćelavci, bradama. On govori kako će se, ili će da iskloni KFOR, inače oni kreću. Samo jedno još rečeno u vezi toga. Jako je zanimljivo, neki klubovi u Beogradu isto pričaju kao Kurti. Da su ti Srbi tamo... To je to centar kriminala. Jeste. Znači, kriminalizacijom Srba tamo, vi zapravo otvarate mogućnost Kurtiju da on tamo ljude hapsi i zatvara sve Srbe i pod, da kažem, izgovorom da, eto, neki su od njih se bavili nekim kriminalom. A to je, jasno je da je to etnički motivisan... Kurti kaže da je on šampion vladavine prava, da i odmah iz Amerike da je dole Kosovo vladavina prava, a da gore kriminal. A to govore i neki u Beogradu. E to, ja vraćam opet na Beogradu. Neki su ga ovde dočekali. Ali onda su neki rekli, nama treba, kaže tako... On je neki Gandhi albanski. Ne, nego intelektualac, uzdržan čovek, razuman kao Kurti, a ne Vučić. Jeste, e to. Ali ti su pričali, zašto su oni to pričali? Oni su pričali to po nalogu nekih ambasada ovde, da neki način vrše pritisak vlast u Srbiji, Vučić je da mi popuštamo pred Kurtija, ali Bože moj, on je neki sad albanski Gandhi i kako
to sad mi, eto, da nismo spremni da pregovaramo s njim ili nismo spremni da popustimo. Ali eto, došao je čovjek koji je kao čiste biografije, ovo, ono, nije kao ove vođe, ove ka što su bile, jel, pre njega. Ovaj, i to je išla kampanja ovdje kroz beogradske medije. Mi ovdje imamo problem. Kao što je i 96. je dobio nagradu za toleranciju. Jeste. I kažem, on je već jednom bio smenjen od Vašingtona, od Grenova. Da, pratimo šta se dešava. Predsjednik Vučić, juče se sreo sa patrijarhom Porfirijom posle povratka sa administrativnog prelaza gde je zaustavljen. I Vučić je rekao, histerično traže sklanjanje barikada, da bi slobodno proterali Srbe sa Kosova. Patrijarh, moramo da sačuvamo mir, ljudski životi. Patrijarh je rekao, zamislite sada da neko bez ikakvog razloga sa nekim komičnim obrazloženjem zabrani papi da uđe u Vatikan. Mislim da je patrijarh srpski, dr. Porfirije Perić, napravio odličnu paralelu koja je mogla da pokaže javnosti koliko je bezum. Jer sedište njegovo je Pećka patrijarh. Sedište i duhovno sedište, ne samo njegoveć i cele srpsko naroda jeste upravo Peć. Međutim, to me podsjeća kao na nekog lopova koji ukrade čoveku kaput ili cipele, pa kada vidi tog čoveka od koga je to ukrao, da mu je neprijatno i da pokušava da ga zaobiđe. Tako se i ponašaju današnje takozvane aktualne prištinske vlasti. I još jednom potvrđuju onu, ajde kažem, pomalo komičnu sentencu koja kaže da je Kosovo veoma nezavisno. Ništa ne zavisi od njih, već čekaju šta će im reći ambasada, odnosno njihovi sponzori. Hajde samo da pogledamo upravo izjavu da je Pećka patrijaršija kuća patrijarha, pa ćemo da nastavimo. Hvala. Manastir Pećka patrijaršija je imovina Srpske pravoslavne crkve. A pritom, već sam rekao, kuća poglavara Srpske pravoslavne crkve, njenog patrijarha. Ja sam pokušao i juče u nekim direktnim kontaktima sa ljudima za koje mislim da mogu da pomognu da takva jedna besmislena, apsurdna, iracionalna zabrana bude uklonjena. A ponovit ću i sada. Apelujem na one za koje mislim da sigurno mogu, biram reči, pa ću upotrebiti najblažu, da utiču na one koji u Prištini donose odluke, pa i odluku o tome da se zabrani patrijarhu bez ikakvog razloga da ode svojoj kući, da utiču da se takva odluka promeni. Što se tiče situacije na samom Kosovu, mi nismo neko ko može da zna sve šta se dešava. U razgovoru sa gospodom predsjednikom imali smo mnoga pitanja, a mnogo toga nam je on rekao sa svoje strane ono što smatra da treba da imamo u vidu. Ja sam ponovio i podvukao ono o čemu i sam predsjednik govori, da moramo učiniti sve da se po svaku cenu sačuva mir. I molio sam lično i predsjednika, kao i čitavu vladu, što molim preko njega, da učini sve da se sačuva mir, da ne daj Bože ne dođe do oružanih sukoba, jer oni nikome dobro doneti neće. U isto vreme, to molim i one koji imaju vlast u Prištini. Evo, videli smo, profesore,
Mi smo čitali ovih dana kad je zaustavljen patrijarh Porfirije na administrativnom prelazu, oni su tega trguju s njim i rekli su pustit ćemo te, ali da osudiš barikadi, da pozoveš narod srpski da napusti barikadi. Oni misle da je to kao neka politička igra, da može to tako da se... Pa oni su bitange najobičnije, kako bih rekao, ne znam, neka drugi izraz da upotrebim, iako ovaj nije politički korektan, ali je tačan. Ne, u ovoj emisiji je zabranjena politička korektnost. Dobro. Tako da može. Imaću to u vidu, Marić. Ovo je slobodna televizija. Ono što je ovde važno, znači, ne pokušavaju oni samo da kriminalizuju Srbe sa severa Kosova. Oni pokušavaju da kriminalizuju i srpskog patrijarha i čitavu Srpsku pravoslavnu crkvu. I to ovim postupkom oni demonstriraju. Oni kažu, za Boga, neki sveštenik je došao i podržao Srbe na severu koji drže barikade i sada, zato što ih je on podržao, vi sad morate da se tu nešto ograđujete, da ovo, da ono. Pazite, mi smo imali prekjuče hapšenje čoveka sa snajperom, sa 10 kalašnjikova, sa kilogramom dinamita i tako dalje u Bujanovcu. Pa ja ne primetih da se... I da je to ugrožavanje sad ljudskih prava Albanaca, kao etničke grupe. Da, naravno. Dakle, to je nešto što njima pripada... Pa treba mu za nužnu odbranu od Srba. Za nužnu odbranu od Srba. Ali tu se postavlja i drugo pitanje. Dakle, a ko se od toga ogradio? Jer kod ovih Srba ne možete da nađete ništa drugo osim buldožera i kamiona kojima su preprečili puteve. Srbi su nenaoružani. Drugo, ja hoću sa svim jasno da podsjetim gledalce, to se često previđa. Rezolucija 1244 je predviđala demilitarizaciju Kosova. Oni su sproveli 1999. demilitarizaciju Srba na Kosovu, izvesno. Albanci su vratili nešto malo pušaka, ali OVK, koja je delovala kao ratujuća strana na strani NATO pakta 1999. godine, nije razoružana. A onda, kako je vreme odmicalo, priznavano je pravo Kosova da ima svoje oružane snage. Najpre u liku policije, pa specijalne policije, pa sad to bezbednosno zaštito korpusa i tako dalje. Dakle, što je protivno rezoluciji 1244. To je takođe protivno rezoluciji 1244. Jedina oružana sila koja može da postoji na Kosovu i Metohiji po rezoluciji 1244 je KFOR. I niko više. Prema tome, i naravno, rezolucija 1244 dopušta mogućnost povratka srpskih snaga pod određenim uslovima u broju koji se ne meri stotinama, već hiljadama. To je formulacija iz rezolucije 1244 i to podvlačim zato što to, ako bi se primenilo leksičko tumačenje prava, ne bi značilo do hiljadu, nego bi značilo možda i neku stotinu preko hiljade. Jer, kaže, ne meri se stotinama, nego hiljadama. 999, to su još uvek stotine. Dakle, to što mi tražimo hiljadu, to je vrlo onako jedno umereno tumačenje. Mi smo ovde ovih dana povodom inicijative predsjednika Vučića da se vrate srpske bezbedonosne snage na Kosovu u skladu sa rezolucijom 1244 i Kumanovskim sporazumom. I saznali smo, mi nismo to ni znali posle NATO bombardovanja, da je formirana bila jedna jedinica koja je vežbala u okolini Pirota. Guri je trebao da vodi policiju, to je bio nekoliko generala koje je trebalo da vode vojsku. Najmodernija oprema. I posle mjesec, dva se odustalo od toga. Jer Slobodan Milošević verovao da će doći i da će srpska vojska i policija kontrolisati granicu, manastire, kao što je bilo predviđeno. Šta će nama biti potrebno u narednim danima? Ko će nam pomoći, cipele, čizme, klompe, šta će nam pomoći? Pa, zavisi koja je dijagnoza, pa u skladu s tim treba i terapija da se primeni.
možda će negde baš biti potrebne čizme. To je teško reći. Ja sam zapamtio, a retko koji gledalac je verovatno zapamtio Marićevo pitanje pre ovih EPP-a, a to je bilo da li smo mi bili svesni toga šta će se desiti ako mi potpišemo rezoluciju i prihvatamo 1000 tih vojnika ili 1000, je li više od 1000, da li je to realno ostvarivo? A to jeste realno ostvarivo zato što je to na neki način garancija sigurnosti Srba, bar u onim delovima gde su Srbi ostali. Mi smo 99. godine... Koliko je ostalo Srba? Evo, vi ste tamo. Činjenica je da Kurti hoće celo Kosovo etnički da ožiti. Više ih je u Kosovskom Pomoravlju nego na severu, u Severnoj Mitrovici, u Leposaviću. Pa to niko ne zna. Nema popisa ni Albanaca ni Srba. Nema, ali šta je problem? Dakle, poslednji, da tako kažem, regularan popis je bio 71. 81. godine je, Mariću, ti se toga sećaš, bio popis, ali u vreme vanrednog stanja na Kosovu. Koje su stravične demonstracije, nisu Albanci ni učestvovali. Dakle, i tu je, a separatisti su rukovodili njihovim statističkim zavodom koji su oni imali izdvojen od nas. Tako da mi... I oni su fabrikovali negde 90 da ih je 2,5 miliona. Tako je. Ja sam razgovarao sa ozbiljnim statističarima 98. 99. godine. Ne sa ozbiljnim, najozbiljnim statističarima. Ne želim, pošto su mrtvi, a i tad su bili stari, da pominjem njihova imena. Oni su mi tvrdili da na Kosovu tada nema više između 850 i 920 hiljada Albanaca. Sad ih je, još manje, jer su međuvremenu svi otišli na zapad. Da, ali mnogi govore i ovde u Beogradu da ih ima 2 miliona. Znaš, kad kaže šta ste vi sa 2 miliona Albanaca i da vam neko omiljeno pitanje da vam vrate Kosovo, šta biste vi sa 2 miliona? Iz drugih država. Oni traže pre svega srpske pasoše da bi mogli da putuju, jer te pasoše lažne države Kosovo niko ne priznaje. I Evropska unija treba da nam bude zahvalna što u skladu sa dogovorima koje smo s njima postigli usporavamo migracije Evropske unije na zapad. Iako se Srbija ne protivi viznoj liberalizaciji koja je sad obećana i bez te, kad dođe ta vizna liberalizacija, stanovništvo će se razbeži jer Kosovo nije zemlja u kojoj... Ova će njih dođe odmah. Zato što imaju veliku dijasporu, imaju rođake. Ma to uopšte nije sporno. Znate šta je sporno? Srbi su žrtve opet toga. Jer Srbi na Kosovu imaju isti pasoš kao što mi imamo ovde u studiju. Ali njima taj pasoš izdaje koordinaciona uprava za Kosovo i Metohiju. Evropska unija, čim vidi da piše koordinaciona uprava, odbija da izda vize. A vi sa tim pasošem koje je izdala koordinaciona uprava ne možete bezvizno da putujete. Kao što možete sa našim pasošem bezvizno putujete. I praktično 20 godina... Znači, postoji razlika. Pa razlika postoji samo što tu ne piše, recimo, MUP Beograd, nego piše koordinaciona uprava. Ali pasoš je identičan kao dokument. Međutim, oni tu prave razliku i, dakle, Srbi su dvostruke žrtve. Žrtve su toga što neće da uzmu albanske pasoše, neće da uzmu njihovo državljanstvo, a s druge strane, od svoje države, kad uzmu pasoš, oni ne mogu da se kreću nigde, zato što ovi im ne priznaju taj pasoš. Prema tome, dvostruki zid na neki način je napravljen oko Srba na Kosovu i Metohiji. Tu su zapravo oni zaista obespravljeni. Što se mene tiče, ja sam apsolutno pristalica toga da Srbija treba svim svojim državljanima da izda pasoš. To znači i svojim državljanima albanske nacionalnosti. Ja tu ne vidim nikakav problem. A Evropska unija onda neka vidi, vidite, Britanci svako malo pa kupuju zašto prelaze Lamanš. Albanske mafije drže u Londonu prostituciju, drogu, terorizam. Radost u Londonu, radost. Oni se izdržavaju od toga.
Faraž, eto, ima Faraž, vodi kampanju protiv Albanaca u Londonu. Mislim da bi trebalo ga dovesti ovdje, možda Marić napriši intervju s njim. Pa, možemo, odmah zvat ćemo ga iz Skype-a. Ovaj, e sad, kako odazno. Vidiš ti izlaznu varijantu? Evo, krenuli smo do noća te scenarije, ali da. Ono što je jako bitno da smo vidjeli zajednički nastup predsjednika i patrijarha i to je ono što prevashodno treba da aktivira razmišljanje ovdje u Beogradu. Vidim da su ljudi u prednovogodišnjim praznicima, kupuje se, razmišlja se, a mi ne vidimo kada su na jednom mimici. I na Srbe, Kosovo kaže, miniraju nam novu godinu, zabavu, oni nas guraju u rat. Ljudi su samoživi. To oni drugosrbijanci, ne su to... Ima raznih. Treba da budemo, u mislima sa ljudima koji su trenutno na barikadama. Ja ih pozdravljam, jer znam da ljudi svako gledaju vašu emisiju, kao i onima koji su sad već spremni u slučaju da dođe do nekog ružnog scenarija, da zaštite te ljude i njih posebno pozdravljam. I evo, šaljimo im na pozdrav ovdje iz naših studija u Beogradu i opet apelujem na našu javnost, neka prate samo glavne vesti i shvatit će koliko je delikatno mir, koliko je ugrožen i da ovdje moramo da pokažemo jednu zaista ozbiljnost. Kakva se diplomatska aktivnost iza kulisa? Predsjednik Vučić je diskretan, on je samo rekao da ima veliki pritisak, a oni bukvalno traže da Srbi bezuslovno skinu barikadu. Mi ne vidimo šta se sve dešava, naravno, u pozadini. Zato mi puštamo Kurtija jer pokušamo nešto da čujemo šta se iza kulisa. Ali ono što je jako bitno, taj zahtjev da se vrate srpski vojnici, on je odjeknuo u međunarodnoj zajednici. Ali nije ni odbijen. Nije ni odbijen od, da kažem, KFOR-a. Ja bi išao i na Ujedinjene nacije i oni su adresa zapravo preko KFOR-a. Ali ono što je bitno u tome, mi nismo 20 i nešto godina imali taj zahtjev. Ovo je prvi put. Znači, ljudi na zapadu su prvi put i čuli za tako nešto, malte ne, da po tom... Kako? Oni se ne sjećaju da je bilo NATO bombardovanje, kaže rat u Ukrajini, prvi rat u Evropi posle 45. Kako NATO? To je video igrica. Ali sad mi da se ne lažemo ovako. Mi smo svesni da oni to neće dati, jel tako, u ovom momentu. Ali treba tražiti čisto da se ta priča gura, da vi imate zahteve i da onda... Dobro, a šta da radimo u ovoj situaciji? Kad nas pritiska, u tim matu, Kurti će da vas napade, curi vam vreme, mi ne znamo ni kakvo vreme. Evo, zbog ove situacije na severu Kosova, Srbi su napustili institucije posle onog divljaškog ponašanja Kurtija na sastanku Berlin Plus inicijative u Berlinu. Kad je rekao, kakva zajednica srpskih opština, to se nekom pričinja u Beru, to ne postoje. Da. Kakav biserski spod? Evo, on je bukvalno izazvao reakciju. Srbi nisu mogli ravnodušno da pređu preko toga. To je bila velika sačekuša i predsjednik Vučić nije putovao u Berlin jer je znao kakav je scenario. I vratno je Kurti po nekom nemačkom scenariju odigrao to što je odigrao. Vi ste pitali šta treba da radimo, mi već imamo odgovore spremno za sve i citirat ću samo našu himnu koja kaže sloga bit će poraz vragu. Koliko jeste bilo bitno što je napravljena srpska lista, koliko jeste bilo bitno da sve državotvorne stranke su se podržale predsjednika Vučića i da isformira jedna stabilna vlast u Beogradu. E, to nam omogućava da možemo konačno da izađemo i sa ovim stavom, da tražimo da se vrati naša vojska na Kosovo. I da mi u ovom smislu moramo prevashodno biti mudri, što se kaže, mudri kao zmije, pitomi kao golubovi i da kroz ovakvu jednu simfoniju crkve države izborimo se za ono što nam je najpotrebnije. Da se u parlamentu raspravlja o usaglašavanju politike sa spoljnom politikom sa Europskom unijom, odnosno o sankcijama Rusije. Da je u ovom času to najvažnije. I da je to spas Srbije. Vidimo ko verovatno stoji iza toga i ko naručuje. Borko Stefanović koji prvi počeo razgovore o administrativnim prelazima, o odvajanju Kosova, izdvajanju iz državno-pravnog sistema Srbije. Mislim, to je bitno. Jedna stvar, naravno, opozicije, očigledno da tu lobiraju stranci i oni gledaju više šta misli strane ambasade nego šta misli javnost. Nude se. Da, oni kažu, eto, ako neće Vučić, mi smo tu, pa da uletimo. Eto, ali meni je ovo isto bitna stvar, što i patrijarh krenuo tamo i treba da ode na Kosovo
I treba Srpska pravoslavna crkva da učestvuje svemu ovome vrh, da kažemo, i što je on blokiran, mislim, to nije dobro, ali je i to nešto što pokazuje Srpska ponašanje. Srpska pravoslavna crkva je jedino što je srpskog korpusa ostao tamo. Jes, jedina institucija zapravo naša koja funkcioniše tamo. Jer gde ne može policija, gde ne može ništa da utiče. Ali ne samo tamo, nego šta mi imamo od institucija van Srbije, ne znam, srpskih, u Crnoj Gori, Srpsku pravoslavnu crkvu. Šta imamo u Hrvatskoj, Srpsku pravoslavnu crkvu. Šta imamo, ajde imamo Republiku Srpsku, ali van Republike Srpske, u Federaciji, imamo, šta imamo u Americi, imamo Srpsku pravoslavnu crkvu, u Australiji. Znači, Srpska pravoslavna crkva je izuzetno značajna nacionalna institucija. I najstarija institucija koja je opstao. Jeste, imate u Južnoj Africi, imate na celoj planeti, znači ljude iz crkve, sveštenike i tako. Ali evo, video si kako je na Svetoj Gori, snimali ste tu seriju, i Hilandar i mnogi manastiri koji su bili nekad srpski, koji su podigli srpski vladari, sad nisu, mi evo, umalo nismo izgubili i Hilandar, to već je bio prešao u bugarske ruke. Sreće da bio vratio ga je Aleksandar Obrenović. Mi zapravo hoćemo i da se zaštiti Srpska Sveta Gora. Nešto od onoga što je primijenjeno na Svetoj Gori mi hoćemo i za srpske manastire na Kosovu. Crvene linije su svuda povučene i nismo izgubili samo i na Svetoj Gori, izgubili smo i Jerusalimu i manastire i koliko crkava po svetoj zemlji. Pa i u Makedoniji. Da ne pričamo o Makedoniji recimo, i dalje, ali... Ja, iza ove crkve Svetog Dimitrija u Solunu, i neko kaže, slušaj, iza onih zgrada gore, kaže, u Brdu, ajmo, kaže, gore, tamo se nalazi najljepša crkva kralja Milutina. Ja kažem, kakvi bre među... Soviteri, sve oko. I nađe oko neko dvorište, uđemo u crkvu. Fantastične freske, sačuvane, kao Gračani. Mi smo to sve zaboravili. To ljudi i ne znaju da to postoje. Zato bi svaka ekskurzija koja ide dole morala svakako to da vidje. A i po Makedoniji, kažem, koliko imamo crkava, manastira, zadužbina koje smo negde zapustili. Ali činjenica da je cilj da pokušavaju da izbace Srbe, pogotovo one neposlušne Srbe, pa da pogledamo, upravo je o tome i pričao naš predsednik, pa ćemo da nastavimo. Ali bit će nešto novo za 15 dana i za mesec dana, jer njihov cilj je izbacivanje, konačni cilj je izbacivanje Srbije za sva vremena, Srbije sa Kosova i Metohije, i posebno izbacivanje apsolutno neposlušnog srpskog naroda sa severa Kosova i Metohije, sa teritorije Kosova i Metohije, i zato ide i ta kriminalizacija, zato koriste sve svoje agente i po Beogradu i po mnogim drugim mestima, i to je nešto sa čim ćemo se suočavati. Idemo da radimo, i još hoću se zahvalim Republici Srpskoj, našem narodu u Srpskoj i predsedniku Dodiku na podršci koji su pružili našoj zemlji, koji pružaju našem narodu, da se zahvalim njegove svetosti na rečima i utehe i molitvama podrške i pomoći našem narodu, i mi ćemo vas obaveštavati da li danas, sutra, preko sutra, narednih dana o svim predstojećim događajima. Posebno želim da pozdravim naš narod na Kosovu i Metohiji i da im kažem šta god svi oni zajedno radili, Srbija je uz njih. I mnogi su mislili da je to nekakva politička parola. Nije. Nema predaje, braći i sestre, Srbije uz vas. Evo, vidjeli smo, ali ima neki koji to ne interesuju. Oni misle ovo je Ujdurma nekada, da je Vučić prodao sever Kosova, da im je dao. Ja vidim po društvenim mrežama ljudi iz opozicije. Čekaj, ti to pratiš, ja ne pratim. Šire neke priče kao to neke teorije zavere, Vučić se dogovorio s Kurtijem, neke budalaštine, kao ne znam šta zapravo bio cilj uopšte tu naše vlasti. Da preda Kosovo, da... Ne znam, ili kao... Znaš kakve imaju teorije zavere? Kao, a doći je Rio Tinto, a kao da se ta tema skloni s strane, da se napravi haos tamo, znači, pazi, ovo je na ivici rata. Albanci hoće da proteraju Srbe. Znači, ozbiljna situacija. Ja sam govorio pre godinu dana da Kurti vodi situaciju ka ratu, i pre pola godine. I mene su napali ljudi iz opozicije.
da pretjeruješ, ovaj, da. Da sam ja ratni huškaš, da ja hoću rad, da ja evo samo pozivam na rat. Ja kažem, rat će oni izazvati, ako ga izazovu. Ako dođe do toga. Niko ne želi rat. Naravno. Ja sam ovaj sinoć gledao Jezića, ono monodrama, knjiga o Milutinu. Tu se vidi kako je stradanje Srbi imali, da kažemo, to je jedna kutna knjiga. Evo, to je kutna knjiga koju treba svi da pročitaju. To je tragična srpska istorija na 100 strana. Jeste. I to je bilo toliko upečatljivo i on je baš dobro onako... Izneo. Da, izneo priču i možda ne bi niko tako kao on. Ali kažem, ljudi su plakali u sali. I zato što je postoji asocijacija sa Kosovom. Kako je pouke mi iz te istorije možda izvučem? Nama se ovo ponavlja, nije to ni prvi put. Pouka je usej u svoje kljuse. To je glavna pouka. A ono što mi moramo da shvatimo jeste da je jako opasno da mi sada kažemo mi možemo da utičemo na Srbe na Kosovu, da oni povuku barikade da ovo da. Pazite, to Zapad hoće. Jer time Zapad implicitno tvrdi da smo mi postavili te barikade. A taj narod dole je visoko politizovan. Oni su, Mariću, ti se sećaš, imali odbor za odbranu ljudskih prava i pisali peticije pre nego što je Sloba postao predsjednik CK Srbije. Znači, 84. 83. i tako dalje. Oni se bore protiv iseljavanja. Dakle, tog istog iseljavanja koji sad Kurti hoće da sprovede do kraja i da napravi etničko čisto Kosovo, to je njima ideja od prve prizrenske lige, pa evo sve do današnjih dana. Prema tome, to je vid autohtone borbe srpskog naroda za opstanak. A naravno da vlast Srbije, svaka koja je normalna i koja je i od naroda i od Boga data, ako hoćete tako da se izrazim, ona mora da podrži pravednu borbu svog naroda. I tu nema... Tu nema nikakvog zbora. Dakle, to sada mi i da kažemo povucite barikade, to bi bili jako teški pregovori, jako teška ubeđivanja i pitanje je da li bismo uspeli. Kao što su Srbi sa Kosova, a ne predsjednik Vučić, odlučili da napuste institucije. Naravno. On je praktično bio pred svršenim činom. Nije mogao da njih ubedi... Da oni to ne rade. Zato što svaki čovek koji nije taj funkcioner... Radi se o njihovoj glavi. On optužuje toga koji je u tim institucijama da je izdajnik. Jer ga on tako doživljava. I ovi su rekli, ljudi, mi sve što smo mogli smo uradili, ali ne možemo više da trpimo da nas naši sunarodnici na neki način... obtužuju za nešto za što nismo krivi. Ja to razumijem. Hvala, nastavit ćemo. Hvala vam puno što ste Hvala vam.